Drago mi je što vidim u publici i decu, i košarkaše, i sportske radnike, i sve one koji poštuju i Pirot i naš grad i Karija Pešića. Meni je takođe zadovoljstvo što se već dugo znamo, već dve decenije se znamo. I puno puta smo se sreli i u zemlji i inostranstvu i posebno mi je drago što je Kari prihvatio da bude promotor grada Pirota i evo ja sam poneo to rešenje iz 2008. godine da ga podsjetim da se postavlja za počasnog promotera opštine Pirot u zemlji i inostranstvu Peši Svetislav iz Pirota. Zadatak promotera je da promoviše opštinu Pirot u zemlji i inostranstvu, da prezentuje ekonomske, turističke potencijale itd. I to je to obrazloženje na dve strane koje je zaista posebni uspjesi, jedini trener prvaka Evrope i sveta u svim FIBA kategorijama za juniore i seniore, jedini trener prvaka Evrope sa dve različite reprezentacije Jugoslavije i Nemačke, jedini trener prvaka Evrope sa reprezentacijom Nemačke koja je sad postala i svetski prvak, jedini aktivni trener pobednik Evrolige i kao igrač i kao trener, jedini je trener pobednika juniorskih i seniorskih kategorija tri puta protiv Sjedinjenih Američkih Država itd. itd. Sve su to posebni uspjesi i to posebno čini Karija velikim čovekom i trenerom i igračem. Drago mi je što smo učestvovali kao grad Pirot u izdanju ove njegove knjige. Ona je izdata na srpskom, tu su primerci. Pošto smo počeli aktivno da poklanjamo knjige, ja ti Kari posle molim da potpišeš nekoliko primerka. A pošto je pre, ne znam, mesec i nešto dana izdata i knjiga na engleskom, ja mislim dobro prevedena knjiga, i to je takođe pirotski izdavač Pi Press i njima se zahvaljuje. Ja ću iskoristiti priliku da nekoliko poklona dam Kariju. Dakle, to je pre svega, mada je imam, verovatno, evo, knjiga na engleskom. Hoću da mu dam i set vizit karti od grada Pirota, gde smo posebnu vizit kartu napravili. Božu, da vidiš, počasni građanin i onaj slogan, svi za jednog, jedan za svi. Skrbimo i brošurama vezano za ne, baze. Ne, pošto ću ja promoviš već. Dobro, dobro. I okej, tako da je, tako da je. Hvala ti. Hvala. Svemu i da nastavimo zajedno da promovišemo u Pirotu. Tako je.